A, rec. Jeli? Može? A? Može. Evo Škoba i Savski. Majko, no. Lijepi su. Evo ima još jedan prizimalo ovdje da se vidi to lijepo. Gdje ćeš? Evo onaj mali jedan. Još jedan. I jedan širak. Ovaj što je iskočio. Ajde. Dođu. To čika Oli. Svidio. Nisam snimao do sad jebem ti, ali nema veze, zna se s tim. Snimio što sam... Nisam, moraš još jednu. Ajde, pusti je dole, siđi dole. Pusti je u vodu. Nećeš je u vodu? Nećemo, Marene. A? Ne. Ajde, spusti je dole i nek pliva. Ćao Marenica, gdje si? Tu si. Bravo čika Oli. To Dževda. A gotov je već. Neće? Polako. Ne mogu da ga uzme. Ruka me boli. Da mi suca ne zabije, kužiš. Čekaj, moram promijeniti ruka. A gledaj sa strane. Poljubac, ništa. A da. Sve odlično, sam se. Ajde. To Dževade. Polako. A jesam ga čapio. Jesi vidio, bolje na obični nego na angel, a? Na angel ne možeš... Gdje ti je? Aha, tamo je otišao. Da, otišao da. Polako. Guštaj tog ispisnog. Evo da vidimo kako rade Stella i F1. Ups. Plotica? Može jest. Nije, Škobaj. Škobajčić. Raste voda još jedna. Još raste, da. Polako. Aj sad ga lijepo. Sa zadnje strane. Tako. Tako. To.
Pa dobro, pol kile ima. Ajde. Skidaj, bacaj, sklapamo štap. Ona dva u autu će poludit. A riba radi šteta. To radi dobro. Svaki zavačaj riba. Da. Zažvalite se. Ajde. Bistro joj.